pozdravstvima, ljudi, danas ću da vam pokažem aplikaciju gde možete da edituje. Evo je ovde, evo je, vidite. Sad, evo, na primjer, sad da uđemo, idemo na ovaj. I sad idemo na ovaj najveći, ako hoćete, izaberite koji vi hoćete. Onda da li hoćemo ovo, ono. A jako traje taj video, samo da vam pokažem. Kad ćemo ovdje stavim muziku, nešto ništa nije dobro. Evo. I sad samo to da se učita. I to da imate svoju muziku, svoj video. I sad samo napravimo, ako hoćeš, može. I sad to samo staviš, onda može da ti piše, evo, može da ti piše. Tako i, može da ti piše ako ti hoćeš. I onda, i ako hoćete, nastavite samo, i to je to, imate svoj video koji je. I samo kad, i onda kad vi hoćete, nestane, znači nema ga više. Tako mogu ja da napravim neku video montažu i evo da vam kažem, svi youtuberi moji tu da imaju. Ćao.